Za Milutina Mimu Karadžića je najbolji srpski brend Novak Đoković. Najponosniji je na svoju porodicu, a kod ljudi najviše ceni vaspitanje. Trudi se da svaki dan započne buđenjem u dobrom raspoloženju, čak i ako nije bilo dovoljno sna nakon burne noći. Što se njega tiče, sa vinom i ženama život je lepši. Verujemo da je zato Mima uvek nasmejan. Bila ona plavuša, smeđa ili garavuša, manje je važno, pripadnice lepšeg pola ga osvajaju ženstvenošću. On misli da je u prošlom životu bio leptir. Možda zato što je u ovom veliki ljubitelj cveća. Kaže da ima još milijardu želja, a uz upornost i šarm koje poseduje, ne sumnjamo da će ih sve do jedne i ostvariti. Dobrodošli u Otkopčanu. Bolje vas našao. Vi ste rodom sa Durmitora, a odrasli ste u Nikšiću, je li tako? Da. Po čemu pamtite svoje detinjstvo i odrastanje? Pa ja sam imao, ono što se kaže, pravo djetinjstvo. Sa svim onim varijantama. Onih igara, čak pomalo i divljih za neko današnje vrijeme, ali drugačijih od svega onoga što se danas djece zabavljaju, zato što djece danas malo su bazirana na kompjuterizovana generacija. Tako da, mi su imali neke neke ludačke igre, pa dobro, sve ono što se djece igraju, što ja znam, tako dalje, ali smo imali tako i nekih jako zanimljivih stvari. Evo rekao, sjetio sam se u stvari jedne, između naših zgrada, tu je bila kao neka dva koša postavlja, pa smo tu kao nešto ubacivali loptu u koš, a onda je pukla septička jama i to se izlilo i preko noći zaledilo. Mi smo napravili dva gola i to je jedno dva dana smo vrištali od sreće i igrali hokej. Zanimljivo jako. To je Nikšić. A kažete mi, jeste od uvek maštali da postanete glumac ili ste imali drugih želja? Ne, nisam nikad maštao da budem glumac, nisam ništa ni znao o glumi. Pa imao sam želja da plovim brodom, to mi je bio onako izazov. A onda, kad smo prešli u Podgoricu, tu sam, to je više bilo varijanta da uđem u neki, to je bio neki, kao neki dramski studio, pa da uđemo Milan i ja u to nešto, više da bi se družili s nekim ljudima, jer smo znali vrlo malo ljudi u Podgorici, smo Nikšćani došli u Podgoricu. Nikšćani nijesu baš bili nešto obožavani u Podgorici, kao ni danas u Budvi i tako dalje, ali to Jel se to promeni kad čovjek postane poznat? Ne, samo kad si Nikšćan, onda malo ko smije da ti kažem da nisi obožavan. Dobro, znači opasni momci sad. Ne, Nikšćan su fini momci. No, pa evo. U svakom slučaju, kad smo prešli, onda je to bila neka ta priča oko tog dramskog. Čak sam ja i na kor išao, kad kažem ja, znači ja nemam sluha nikakvog za pjevanje. I na akademiji smo, Žarko Laušević i ja, bili jedina dva studenta koji su bili oslobođeni pjevanja onog. Pošto se inače traži da glumci ipak... Pa ne, ali imaš u sklopu tehnike glasa smo mi imali nešto što je bilo neko pjevanje songova. Međutim, gospođa Ljiljana Ehrenreich, koja je predavala tehniku glasa, rekla je... U redu je. Ne morate, možete se baviti nečim drugim u toku časa, tako da smo bili pošteđeni. Je bilo toliko loše? Da, bilo loše, ali u svakom slučaju dobro, bili smo mi malo i na svoj način. Ali hor, čuveni Boro Taminđić pravio hor u Crnogorskom narodnom pozorištu i napravio veliku audiciju. I ja sam položio tu audiciju i kasnije, negde, možda posle godinu dana, kad me on čuo negde kako pjeva, on kaže... Ja ne mogu da vjerujem da si položio audiciju, kaže kod mene. A u stvari sam polagao audiciju tako što je Milan ima sluha i Milan je bio tu blizu, tako da kad on je bio dosta daleko, Bora Taminđić, i onda kad on to odsvira na klaviru, ja sam
ponavljao la la la, da, Milan bi oteo, tako da je to bila varijanta kako možeš proći. Jeste to ispričali nekad? Pa joj ne znam da sam ispričao nekad, ali to je bilo tako. I tako sam ušao u hor, i Milan i ja, i kasnije sam ušao i tu dramsku sekciju, i to je bila dramska sekcija, neko dramsko okupljanje. Slobo Milatović je pravio predstavu Kraljević Marko Superstar. I to je bilo onako zanimljivo, pošto je bio Marko Kraljević sastavljen iz tri neka lika. Jedan je bio onako ono, a ta tri lika su učinila jednog Marka. Jedan je bio onako intelektualno gospodstveni, to je bio taj jedan lik, to je Marko. Onda jedan je bio onako sve što postoji poltronsko i pizdarsko u čoveku, to je bio Šarac, igrao Žarko Lauševic. I jedan je bio ono snažno i glupo u svakom čovjeku, to je bio Buzdovan, i to sam igrao ja. I znam, sam imao bokserske rukavice i bio sam Godo Pasa. To je bila moja prva uloga i tako da... I onda vam se dopalo? Pa, šta ja znam, meni se to dopalo ovako kao neko druženje tu, ali i dalje nisam znao ništa o glumi, nisam znao ništa o svemu tome i tako da... Međutim, ja sam u jednom trenutku, ono, maltene sa ulice, pošto bio jedan period kad nisam ništa radio i... Onako sam bio malo čak i za strani u neke stvari. Onda sam tako iz neke avanture otišao na glumu, kažem opet ne zato što mi se to dopadalo, nisam stvarno znao nešto, Bog znao, glumi, to je jedno, a drugo, nešto bi to bilo zanimljivo onako kao. To mi je djelovalo nešto kao interesantno. Kao da nešto radite, a da nije suviše ozbiljno. Upisao sam ja bio i metalurgiju i tehnologiju. Ništa me to nije zanimalo. Nisam čak ni odlazio na taj fakultet. Mislim, prosto me nije zanimalo. I ja sam mislio šta, mogu da idem na brod da plovim. To mi je bilo isto tako interesantno. Pa to je bilo ona zaluđena ščita Jack Londona, pa onda tako malo maštaš o nekim stvarima koje bi bile navodno za tebe i to. I onda kad sam otišao u Beograd, polagao primljenje na glumi. E, to me zanima, pošto mnogi čuveni glumci naši nisu položili taj prijemni iz prvog. Kako ste vi sreće bili na Fakultetu dramskih umetnosti? Pa ja da ga nisam položio iz prvog, ne bih ga nikad više ni polagao, što se mene tiče. Znači, iz prve vam je uspelo? Da, da, ne, pa ne bih ja polazio 2-3 puta, nije to bilo za mene. Pa ja sam došao tamo i ja sam znao, čitao sam ja ranije za svoju dušu, ono što bi se reklo, čitao sam ja poeziju i čak sam i znao neke stihove na pamet, znao sam i neke priče, tako to sve što je trebalo, trebala je jedna priča od Vuka Karadžića, to sam znao, prosto pročitaš jednom pa je znaš. Trebala je neki monolog, govorio sam Draška Odmetaka iz Gorskog vijenca i govorio sam, to sam volio da govorim, jako sam volio da govorim i dan danas tu pjesmu volim da govorim, to je Bože, stavim mozak, Vragolija od Branka Radičevića. Ja bi se za sad setili nekih stihova. Kako ne, ide momak Vragolan, po gori se širi, lep je, kano lepi dan što iz gore viri, a sa gore kraj potoka stazica se dala, jedna moma milovaka tu je rublje prala, pa pazi Vragolana, povikala se, i tako dalje, i tako dalje. Jeste oduševiti njih tamo na prijemu? Pa dopalo im se. Moj profesor glume, pokojni Milenko Maričić, koji je bio vjerovatno jedan od najboljih profesora glume koji je, i kad postojao na našoj akademiji, on je mene primio. I ja sam mu bio zanimljiv i šta znam, i bio je tada i Branivoj Đorđević, koji je bio profesor dikcije, koji je bio dvostruki doktor, koji je bio jedan fantastičan dasa. Onda je on meni prišao i rekao da imam sjajnu moć retorike, da znam jako lijepo da pričam, i kaže, to te vadi, kaže, inače ništa, kaže, ti nisi naučio, pa mislim sam. A ko se bio s vama na klasi? S kim ste se družili? Je li Žarko Lušević bio vaš najbolji prijatelj? Da, živjeli smo zajedno, ali klasa moja je bila Stela Četković, Ljilja Blagojević, Lepomir Ivković, Merima Isaković, tako, Branka Sekulić. Dobro, a kad ste došli u Beograd, kako vam se tada činio Beograd? Šta pamtite iz tih studentskih dana?
pamtim, kad sam položio prijemni ispit na akademiji, kad izađe spisak i ne znam koliko je polagalo, recimo, glupam, 487, primljeno je na 7. I sad ja dođem i vidim na tabli, Kakav je to osjećaj od 400 i nešto? Ja moram da priznam da ja ne mogu sad nešto baš o tom trenutku i tom osjećaju da pričam, ne znam nija šta. Sam sam bio, dođem na akademiju, vidim, to pored mene je bilo ljudi koji su vrištali od sreće ili su plakali, više je bilo ti koji su plakali i ne znam šta, udarali nogama u one table i tako dalje. Ali dok ste dolazili, dok ste išli do... Jeste razmišljali o tome? Ne previše. Došao sam, bio sam u specifičnoj situaciji tada, nisam nikog znao u Beogradu, nisam ne poznavao ni Beograd, ni ništa. Ja sam, a da bi dao sebi vremena, znam da sam krenuo pješke sa Zelenog Venca do Akademije 28, to je bilo ovdje kod današnjeg Merkatora, jel? I dođem tu, u stvari sad je Akademija tu, dođem tu, pogledam na tablu, vidim svoje ime, koji sam bio na spisku, nije bitno, uglavnom, onda sam se okrenuo i otišao. I vratio se ponovo u grad. U grad, kad kažem, mislim na centar. A Žarko je bio Žarko sa vama? Ne, Žarko je godinu dana kasnije. On je godinu dana posle. I onda sam išao tamo i nešto sam šetao Knez Mihajlovom, to mi je bilo najsigurnije, pošto neke druge ulice nijesam ni poznavao. I šetao sam i sreo sam Živka Nikolića. A pošto sam znao ko je Živko Nikolić, onda sam mu prišao i rekao da sam danas upisao akademiju. Živko je rekao, bravo, evo ti ruka i to je sve. I on prošao i ja prošao. I on sam otišao tako, malo sam, što bi rekli danas, klinci, malo sam blejao tako po gradu. I otišao sam u 10 ili 11, ne znam tačno koliko išao, voza Crnu Goru, otišao sam u Crnu Goru. I kad ste rekli vašima, porodici? Pa ne, super su nešto. Jesu očekivali to od vas? Pošto kažete da neko vreme niste ništa radili, da ste čak zastranili. Pa mi smo uvijek bili djeca, i Milan i ja i sestra, od kojih si mogao sve da očekuješ i prosto... Nema iznenađenja. Nema iznenađenja. A naša majka je to sve vrlo, vrlo ljudski podnosila. Tako da nije ona bila žena koja će sad nešto da... se obraduje, vrišti od sreće i tako dalje. Njoj je to bilo lijepo da se makneš sa ulice, jer ona je nama, dok smo bili klinci, uvijek govorila kad nešto kad uradiš ovako ili onako, onda ona kaže, bit će i od vas ljudi. I nekako tako, s tom parolom smo i živjeli, valjda su i postali neki ljudi. Mislim, ko voli, ko ne voli, mi jesmo ljudi. Dobro, sad ti studentski dani, to je Beograd 80-ih, kako je to izgledalo, kako ste se družili, kako ste se zabavljali, udvarali, evo sad neka paralela s ove distance, kako se sećate? Ti, Bogom, kada je to bilo prije onoga rata. Pa realno je bilo. Da, prije jednog jesta, da. Pa šta da kažem, ja sam otišao u studentski grad, dobio sam tamo sobu, imao sam neka 3-4 cimera, svaki od njih imao, ja to nisam znao što to znači tada, pomoćnog cimera. Ja u jednom trenutku vidim da tu spava 8 ljudi, ima 4 kreveta. I meni je bilo strašno. I bio sam jednom mjesec dana u studentskom gradu, možda nisam ni toliko, i dobijem šugu, svrab. I znam da sam ga prenio cijeloj klasi. I svi su imali to. To ti je kao vaške, znaš, mislim, samo što je šuga. To sam dobio u Studenskom gradu i tada sam izašao iz Studenskog grada i snalazili smo se. Radio sam ja fizičke poslove jako puno. Radio sam svašta. Od istovara staklene vune, istovara cimenta na ženskoj stanici do svega i svačega. To sam radio i išao sam na akademiju, provodio sam noći vrlo često u tim poslovima, ali se tamo i zarađivalo jako puno. Za jednu noć si mogao da zaradiš. Ja sam onako bio dosta jak u ruke i to. A onda subotom i nedeljom, ako nemaš obaveza, išao sam svake subote i nedelje na radnički, bio je čuveni Ćira koji je držao najbolje bokserske treninge i tamo sam bio i tamo sam visio, pa, Bogom, jedno 5-6 godina.
Dobro, a šta je sa zabavom, sa noćnim izlascima, druženje? Ne, tada na akademiji je to bila neka drugačija priča. To su bila neke žurke, ali ne pamtim ja te žurke toliko. Ništa mi nisu bile spektakularne, ali znam da smo mi trčali svako večer u 8 sati ili na predstavu ili u kinoteku na neki film. Ali svako večer si gledao nešto. Mislim, to je prosto, ja danas upoznam neke klince koji završavaju glumu, znaš, pa kažem, jesi gledao ovu predstavu? Ne. Jesi gledao ovu predstavu? Ne. A ja sam mislim, Bože, to je kod nas bilo skoro nemoguće. Mi smo trčali na sve. Ako nema predstavlja, neka generalna proba. Nešto se svako večer dešava u gradu. Nije morao to da vam bude zadatak, nego ste apsolutno... Ne, to si prosto radio. To je tako, kao što si morao da čitaš ono maltene dramu dnevno. To je tako bilo. Takvi su bili profesori, toliko je bilo traženo to od tebe. Tako da si bio u tome. A sad neki noćni život, pa nije to bilo sad neka druga. Kasnije smo išli nešto, ja sjećam u toku akademije, bila je posljednja šansa, bio je Manjež, bila je Rupa u Narodnom pozorištu, bilo je tih kafana je bilo koje su onako označile jedan period normalno. Ja sam već vrlo brzo, na kraju druge godine, počeo da snimam serija i film Vojnici, to su bile za to vrijeme nenormalni novci. Honorari. Mnogo više filmova. Koliko se filmova snimalo godišnje tada? Pa ja sam snimao, poslije treće godine sam snimao 4-5 filmova godišnje. Ja, recimo, da učestvujem 4-5 filmova. A sada se koliko filmova domaćih snimi u toku jedne godine? Da, ne znam, jako malo. Da li uopšte? Dobro, snimi se nekih filmova, ali značajnih jako malo. Mislim, prođe nekih premijera koje niko i ne registruje, nažalost. Tako da ima i toga. Ali u svakom slučaju to su neke stvari koje su bile i kasnije se dešavalo mnogo toga pod nekim kafanama i tako dalje, ali dobro, normalno sve to išlo. Bilo i nekih ljubavi velikih, epohalnih, pa se činilo tada da svijet može propasti, ali ta ljubav ne može i tako to je. Sve je bilo u svoje vrijeme i sve je trajalo i... I lijepo ga se danas sjetiti. Pa dobro, Žarko i vi ste bili nekako u tom trenutku M mladi, M popularni, M poželjni. Da li ste tada bili svesni te svoje snage i zenita, da tako kažem? Pa ne, to je varijanta. U glumi je vrlo česta varijanta, bar kad je moj slučaj u pitanju, u glumi je vrlo česta varijanta ono radiš i ne razmišljaš. Nikad me nije pogađala neka, nazovi sad, popularnost, niti me pogađala neka stagnacija kad ono nešto naleti kao nešto nemaš posla. Ne, ja sam nekako uvijek bio svoj. I vrlo sam se... Izgleda dotakli suštinu života, da živite u sadašnjem trenutku. To je jako teško. Svi uglavnom žive za sutra ili kad uradim ovo, bit će... Uf, to je jako bitno, valjda u životu. Ja ne znam da. Danas za danas. Sutra, pušti sutra. Sutra ćemo, kad se probudim ujutru, pa onda... Ali danas za danas je jako lijepo. Ja danas razmišljam šta ću danas i gdje ću večeras. A sutra je već... Nekako ne pravim te planove. Nikad, dva dana unaprijed, a kamoli ono... No dobro, ljudi danas tako žive, pa ima ukucano već sad, pa kaže 7. marta sam tu i tu. Mislim, ja 7. marta... Žarko vam je posle bio kum na svadbi. Da. Na venčanju. Da. Jeste i danas u kontaktu sa njim? Pa dobro, da. Na neki način. Dobro. Niste želili da pričate o tom događaju nikada i... Ostaćete pri tome. Ne, i protiv sam svakoga ko priča isto o tome, pošto bilo je tu raznih ljudi, raznih, nazovi pomagača ili ne znam što, mislim, otčuti iz prostog razloga što Žarko ima tu svoju priču, ti ljudi imaju svoju priču, sve je to, tu su nekolike porodice upetljane i prepustimo to njima da oni to nose onako kako nose, a mislim stvarno svaki komentar je suvišan. Poznato je da volite, evo pričali smo sada i o tom noćnom provodu i o izlascima i valjda ste zbog toga i držali neke ugostiteljske objekte.
Pa, možda možete i da uporedite upravo te neke izlaske u, ne znam, pre 20 godina i ove sada. Čega je, znamo čega nije bilo, a danas ima, to vidimo, ali čega je nekad bilo, a danas definitivno toga nema? Pa, ja sad opet to ne mogu da povežem na taj način da je, ne znam, danas postoji to, to, to i to. Mislim da sve što postoji danas u nekom obliku je bilo i ranije. A šta nedostaje? Ima nešto što nedostaje? Pa meni ne, ali ima, recimo, ja mislim da su bile malo romantičnije večeri ranije. Prosto se nekako dešavalo, ja znam, par mjesta gdje smo izlazili, bila je živa muzika i bio je ples. Ali dobro, ja sam pravio i u Mima Baru, u Magicu, večeri sa plesom, tako da nije ništa, znači, nemoguće, to sam pravio prošle godine. Ali, kako da kažem, to su bile, pa onda nekako je imalo neku svoju priču kad digneš neku damu za ples, pa... Još ako neki stih dopre do njenog uveta, pa malo to sve imalo nekog šarma, pa si imao si neku malo drugačiju priču, ono da je sačekaš ispred zgrade, da je otpratiš do zgrade, da maltene do zvonca, da sve to nekako to se podrazumijevalo. Uh-huh. Vi to danas bilo... radite i danas ili ne? Da, ja radim sve što sam radio, radim i danas. A kako zavisi, dame danas reaguju zavisi, na stihove? Zavisi, mislim, moram da priznam da zavisi izašao sam bio jednom prilikom sa djevojkom iz Zemun polja i muka je živa, otpratiti je u 3 ujutru do kuće ili već ne znam kako. Zašto? Zašto? Pa ne mislim samo da ta žrtva što treba voziti do tamo ili nazad. Ne, tih nego, žrtva. Ne, nisam mislio na to, nego prosto je to malo... To je drugi grad tamo, to je već pripada Novom Sadu, valjda. Nije valjda. Nije, da. Dobro. Sad, zanima me, pošto ste rekli... Ali samo sam htio, izvinjam se. Aj, dobro. Suština je da sve zavisi od čovjeka do čovjeka. I ja lično mislim da neke stvari koje neko nosi sobom i koje imaš, to možeš i danas da živiš. I ima danas isto jako puno mladih ljudi koji prepoznaju te neke vrednosti. Nazovi vrijednosti. Ali niste mi odgovorili kako danas reaguju dame na stihove? Pa i to je zavisno. Ako naiđeš na pravi moment, pa na pravi ambijent, pa ne možeš ti sad na sred ulice stati, možeš i to, ali da ima neku svoju priču. Pa. A je li bilo nekad onako da se začudite reakciji? Da prosto ne, pa dobro, procijeniš ti to, pa nije to. Baš verujem. Tako, mislim, procijeniš se, pa malo ima tu iskustva, jer imaš se zaletiš baš tek tako. Rekli ste da ste jako vezani za porodicu i da se i dan danas okupljate, jel tako, u Budvi, gde vam majka živi. Da. Sad, pošto brat i sestra vaši su se ostvarili u toj ulozi roditelja, da. Ali vas je otac dobio negde u vašim godinama, ali ipak da li... Ali sestra i brata poslije mene. Posle vas? Da. Znači ima nade, a da li je majka digla ruke od vas po tom pitanju? Ne, majka to ne može nikad da napravi. Majka ne diže ruke od svog sina, pogotovo ne moja majka koja i dan danas za Milana i za mene kaže kad joj kupimo nešto, pa ona kaže komšinici, kaže evo djeca mi kupila, pa mi smo njena djeca, pa tako i normalno njeno dijete, zvalo se ono Mima ili Milano, njeno dijete će da sve najnormalnije za nju. Dobro, jel kaže majka, nju, dobro Mima, kada će? Negdje sad zreo, možda. Možda. Da. Tako da nema ona taj problem što s toga tiče, da. Taj problem, pa nema niko od nas taj problem, to jedno, ja sam i najavio, ja ću da stvarno, vrlo moguće da se oženim i to uskoro, mislim, ne, toliko uskoro, ali, evo. Jedne subote. Pa recimo, ali sad sam baš u intenzivnom traženju djevojke za ženitbu i... Dobro, konkurs je znači da. Raspisan. I mjesta za svadbu, da, to mi, dobro. Jako, to mi je jako bitno. Ja mislim da danas ljudi prvo traže mjesta za svadbu, pa onda... Partnera. Da, partnera, da. A rekli ste u jednom intervju da ste imali u stvari manje žena nego što se pričalo i pisalo. Normalno, pa...
Dobro, ali ipak vas prati taj glas zavodnika i playboya. E sad, kako ste vi sebi tu etiketu nalepili? Ali me ne prati taj glas, me ne prati niđe bez u novinama. Mislim, to je to ide isključio po novinama i eto tako, to je, evo ja sad kažem za javnost i za gledalce. Da vi niste nikakav u stvari zavodnik? Nikakav zavodnik, ja nikad nikoga zaveo nijesam. Bio sam par puta zaveden. Ali, znači, više su vas u stvari zavodile žene. neću to da kažem, nego zavodnik je jedna priča koja je potpuno meni strana. Ja sam neko ko je vrlo druželjubiv, pa volim da se družim, volim da pijučkam vino. Po sad, ako se nešto desi, više u svemu dobrodošlo i tako dalje. E pa sad, dešava se da se desi. I eto, to je tako. Inače, ja ne mogu... Jako jednostavno. Da, vrlo jednostavno ja sam inače. Što se mene tiče, vrlo skroman i povučen, samo druželjubiv u tom smislu. Eto, to je cijela priča. Dobro, a kažete mi, da li je vašim partnerkama smetalo to što vas bije glas? Kako ne? Velikog zavodnika i playboya. Kako ne? Pa to izađe mi slika u novinama i tamo nešto se izdešava i onda... Relativno skoro sam baš izgubio jednu vrlo, vrlo prijateljicu na taj način što je izašlo nešto u novinama, što uopšte nije trebalo da izađe i tako dalje. Mislim, nešto bez veze. Ali to tako ide. Šta sad? Ja ne mogu to da objasnim. A se trudite da objašnjavate? Ne, pa šta se trudi da objasnim? Juče je izašlo u Kuriru, da Leona Paraminski je istisnula Mariju Karan svojim grudima iz serije Budva na pjenu od mora, da ne znam, ništa od toga ne znam tu. Pazi, oni znaju nešto što ja ne znam, što mi je van pameti. Kako to tako? Mislim, da li ima neko da kaže onome novinaru, majmune, dođi, napisao si sve netačno, sve si izmislio. Nema. Jeste tužili nekad? Ne. Ne. Ne, ma ne mogu to. Onda se samo diže još veća prašina i to. A šta imam ja od toga da tužim, mislim. To je eventualno, neki političar možda može da dobije neki novac za to, ali mene ne zanima novac od toga. Zanima me ponekad da baš ne izmisle toliko. Pa izađe meni u jednom tablidu, nije baš skoro, ima tome par godina, ali recimo izađe, apropo toga šta sve novine pišu, pa kaže, bila neka, ne znam šta je bila, neka premijera je bila, i Mima Karadžić u društvu misteriozne crnke. Pogledam sliku. Ja i moja rođena sestra. Šta sad ja da kažem? Čekajte, Mima, vi se u stvari niste oženili i dobili porodicu zato što su vam novinari nalepili etiketu nekakvog playboya. Je li to sad tako ispada? Ne. Daleko od toga. Ja sam samo komentarisao da prvo, nije sam nikakav playboy. To je jedno. Drugo, nisam nikakav zavodnik. A treće, ja sam čovjek koji sve to voli, ali to nisi ni zavodnik, ni playboy. A treće, pričao sam o tome da je jako bitno šta ti sve novine napišu i koliko toga nakarikaju i koliko se toga izmisli u novinama. Ja sad ne znam, mislim, ako mi neko kaže da su novine čitanije zbog toga što će pisati o meni neka takva gadost ili glupost ili o moje serije, nešto, ali ja ne vjerujem u to. Da su novine čitanije zbog toga. I onda se pitam čemu. Možda ne gadost, nego prosto neistina. Pa da, ali kažem, onda se pitam čemu. I tako dalje. Evo sad koristim priliku da javno kažem da, pošto je jedan fotoreporter pokušao ljetos da me slika na Adi Bojani, da sam ubacio aparat u more i čovjek je poludio pošto sam bacio aparat, aparat je skup i tako dalje, sad javno pred svim gledalcima ću da se ispravim i da kažem da mi je žao što nisam bacio i njega i aparat u more, tako da... Dobro. Vi ste od onih Crnogoraca za koje život u Beogradu znači život u krugu dvojke, dakle centar ili ništa, tako je bar pisalo. E sad, živjeli ste dugo u Skadarskoj i rekli ste... Pričali ste da nikada nećete otići iz Skadarske. Međutim, eto vas na Vračaru. Otkud to? Pa moram da priznam, između Skadarske i Vračara ne postoji velika razlika. Osim što
u Skadarskoj živi mnogo više onih starih Beograđana, nekih bakica, nekih u nekim velikim stanovima i tako dalje. Mislim, prosto onako žive neki ljudi koji tu žive ko zna otkad. A na Vračaru živi mnogo više Crnogoraca. E sad, nisam ja zbog Crnogoraca prešao na Vračar, ja sam to ponekad zezam i tako dalje. Prosto mi Vračar nekako više odgovara i negdje činilo mi se da je za nijansu manje prljav, da ne kažem čistiji, nego manje prljav i tako dalje. Ali imaju jednu zajedničku crtu i Skadarska, i Skadarlija i Vračar. A to je? A to je da nikad nijesam vidio onaj šmrk. Aha. Ni za 16 godina u Skadarliji, pazi, tamo ja mislim da ispod njih ono kuga, ono, samo se mete ispod, ništa, to nema, eventualno neko ko je pažljiviji pa čisti ispred svoga, inače ne postoji to šmrk da prođe ulicom, to nisam vidio, ne pamtim, na Vračaru to ne postoji, to vjerojatno postoji samo ova Terazijska ulica se pere, a sve ostalo... Mima, vi ste izgleda mnogo ipak u nekom restoranu ili kao... Ne, na Vračaru ne postoji, ne, 100%. Ne postoji, ne. Možda se pere Maksima Gorkog, ali se ne pere ni jedna druga ulica. Ne, 100%, mislim, znam da je živim na Vračaru već 2 godine, pa sreo bi u bilo koje doba dana, noći, onaj kamion. Volim, pozdravljam sve komunalne službe grada Beograda. Dobro, dobro. Otkud tolika ljubav prema cveću? I biljkama. Cvijeće je nešto fenomenalno. Cvijeće je nešto predivno. Jednom sam pročitao negdje nešto slično. Ne znam da citiram, ali sam to pretvorio u neku svoju misao da je ljubav isto kao cvijeće. Da bi ako je ne zalivaš, ona uvijek. Moraš da je posadiš, pa da je zalivaš, pa da je lijepo pričaš, pa da gledaš kako, da nadgledaš kako raste i kako pupi, pa kako cvjeta. To je otprilike neka sličnost. Sve u svemu, mislim da je cvijeće nešto što je predivno. I volim cvijeće. Jeste i u ovaj dom preneli svo cvijeće? Ne. Ne, pošto ja obično ljeti i sad snimanja budva i to, onda mi je tu veliki prvog. U Skadarskoj sam imao jako puno cvijeća i čak imamo i tamo fantastičnu baštu i to. A recimo na Vračaru nemam tu neku priču. U jednoj sam zgradi, novoj, normalno zgrada koja ima fantastičan naziv, cijela zgrada, pizza prasica. Mislim, to je stvarno umjetnost dati i sad stoji prasica preko pola zgrade. Mislim, onako, užasno, ali šta će... Je to neka metafora? Ne, tako se zove pizzerija. To je jedno, a drugo, ne postoji. Danas, ne postoji... Sad ja opet, ali ne postoji niko na Vračaru ili skoro niko ko će uz onu zgradu posaditi jedno drvce. Ne, to ne postoji. Čak ni žardinjeru. Možda ima neka zgrada, ali u principu nema. A evo, preuzmite na sebe. A šta da preuzmem? Ta zgrada je već napravljena, to je trebalo dok se još pravila da bude nešto, makar prostor za žardinjeru, ja bi je ujutru donio, ali sad to nema više gdje ni da stane, ni ništa, to je svi crku, poku, sve izdato do zadnjeg momenta. Pa ja ulazim u garažu, meni ostaje povolicko od ono... Pa nema mjesta, hoćete u centar? Nema, to je, trenirao sam Malo su mi odrao na kola, ali dobro što se... Takav je život u centru Beograda. Da. Imate u stanu jednu fotografiju na kojoj ste vi i Mira Furlan iz filma Lepota poroka. Da. Je li vam Luka jedna od omiljenih uloga? Uf, pa ne mogu to tako da kažem, zašto prvo... Mislim, ja samo da kažem, ja nisam bila u stanu, ali vidjela sam fotografiju u novinama. Ispravi se, molim te. Lepota poroka je prvo bila davno, tako da, pa ne, mislim... Koje je to bilo, 86? Kako smo rekli, da se živi u današnje vrijeme i danas. Danas je Savo Bačić, lik iz... Budve na pijena od mora. Čekajte, stići ćemo. Ne, okej, ali on je danas. Sve što je bilo nekad, ja to
To se sjećam onako kao na neki lijep način. A pa dobro, to je kultni film za sva vremena. Pa dobro, ja ga ne gledam baš toliko često koliko ga ljudi gledaju, tako da ja vrlo često se dešava da te na ulici ili na pijaci, pošto idem često na pijaci, da te neko dobaci neku repliku iz nekog filma, on je to sinoć gledao, pa misli da ti to sve znaš. Da vi sve pamtite. Ja a dešava se da zaboravite neku svoju repliku, jako tako bitnu i upečatljivu iz filmova nekih. Je li to moguće? Ne pamtim ni jednu kakvu repliku. Ovo iz nekog starog filma. Ovo što se prepričava, da, ali te neke kultne filmove. Ma ne pamtim ja te, to je. Pa zato što ti to snimiš i to... Ali dobro, ta fotografija vam je ipak značajna i draga, pošto baš nju držite. To je druga priča. To je jedna lijepa uspomena, prvo na Miru Furlan, jedna lijepa uspomena na snimanje tog filma i jedna prelijepa uspomena na Živka Nikolića. Mislim, to je sve ukupno. Zato što je to snimanje filma bilo jako interesantno meni, jer to je jedan od prvih filmova koje sam radio u životu i onda mi je to bilo interesantno, način na koji je to Živko radio, prilaz tom filmu. Jedna stvar, mi glumci vrlo često, da opet kažem ja kao glumac, pošto volim da ja to pričam u svoje ime, vjerojatno se sa mnom mnoge moje kolege ne bi složile, ali ja pamtim filmove po onome što se dešavalo na snimanjima. Ja kasnije, taj film ima svoj život kod publike, ja to ništa ne znam. Mislim, to mogu da vidim negdje iz novina. Novine slabo kupujem, ne kupujem uopšte. Ja 26 godina sam pretplatnik na Politikin Zabavnik. Dobro. Svaki kupujem i ništa drugo ne kupujem. I ništa, nijedne me druge novine ne zanimaju. Tako da, eto, to je to. A kad smo kod lepote poroka, pa sad me tave poroci, kako stojite s porocima? Poroci su najljepša stvar u življenju. Kao što postoji ono, u onoj podjeli Bog i đavo, jel? Tako mislim da su nešto kao dan i noć, pa nemoguće imati jedan fini život, a da nemaš i poroke. Mislim, moguće, ali mnogo gubiš ako nemaš poroke. Pa imaš poroke koji su, recimo, kad je čovjek poročan, ja sam prilično poročan, ne po pitanju kocke i ne znam, narkotike ili ne znam čega, ali poročan sam u nekom smislu, ja volim te... Hedonizma. Ma da, volim taj poročan život kad je u pitanju tako. Sve ono što je užitak. Pa šta je kome užitak, to je sad veliko pitanje. To je sad već drugo pitanje. Ali volim to i... Ima, znaš kako bi to najslikovitije objasnio, kad imaš porok, pa porok je, ne znam, svašta nešto. I sad, recimo, između ostalog, porok je i pušenje. Da. A kad odeš u saunu, idem često, pa onda izađeš posle 2-3 puta iz saune, pa ti se otvore sve pore, a čist si, iskupan, sve... I izađeš napolje i onda sedneš negdje i zapališ cigaru. Kako je slatka. To je ljepota poroka. Ovo je poroka, a ovo je ljepota poroka. Da, da, da. E tako mislim u svemu. Ajde, nije sam htio malo bolnije primjere, ali ovaj je najbezbolniji. E sad stigo smo i do Save Bačića. Napravili ste zaista najgledaniju seriju u regionu. Brzo je osvojila srca publike, Budva na pijanu od mora, u režiji vašeg brata Milana. Završena druga sezona, da li će biti nastavka? Da. Ovako, 1. marta u 8 ujutru je prva klapa, nastavka. Dobro. Nastavljamo, potpisali smo ugovor s tim što je sad prva televizija ušla sa nama u cijelu tu priču i dogovorili smo 40 epizoda. Tako da ćemo mi raditi tih 40 epizoda od 1. marta do 21. jula. Dobro. Već smo sve smještaj, kompletan ekipa, čak jedan dio ekipe već je otišao dalje i tako dalje. Sve to ide i mi već sad 2. februara ja imam ratnu kuhinju, znači to je posljednja u ovom mjesecu i 23. krećemo na put i tamo smo u pripremama i tamo smo sa poslom. Tako da Budva se nastavlja. A što će se, evo, otkrite nam neke detalje, što će se promeniti, što će se dešavati?
Pa bit će nekih novih glumaca, u priči se dešava mnogo što kod da ja znam, ja nam pojma to. Milan zna, pošto Milan sastavlja sa Đorđem Milosavljevićem svu tu priču, ja stvarno nemam pojma, ja to... A dobro, vi ste već dugo u poslu sa bratom. Koje su najčešće nesuglasice između vas dvojice, vas kao glumca i producenta i njega kao reditelja? Pa razne su, mislim... Prvo, onako smo bombastično eksplozivni jedan i drugi na momente i reagujemo tako. Drugo, Milan je naučio, i to mu je najlakše, da ja budem kriv za sve što se dešava na snimanju, što je normalno. Njegovu nervozu ja prepoznajem i ponekad i uopšte ne podnosim i onda to ide tako. Što se drugih stvari tiče, sarađujemo odlično, radimo cijelog života i radimo dobro i nemamo nikakav problem. Da poručim svim mladim glumcima, pogotovo glumicama, bilo koja glumica da je, i ne znam koliko da je talentovan, ako je ja predložim, ona sigurno neće igrati. Pošto je bila to tako. E, dobro. Ako je ja predložim, ne dolazi u obzir. Tako da. E sad kad smo kod novih glumaca, to je zaista pravo osveženje, pojavilo se dosta novih glumaca i glumica i u Montevideo, evo kod vas sada u seriji. Šta vi kažete na tu novu generaciju? Da li su rođene nove zvezde? Pa ja mislim da da, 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 da. Mislim da su i Milan i Bijela napravili odličnu priču sa mladim glumcima i da su neki mladi glumci stvarno napravili odlične uloge i da su napravili, da su ovako baš, evo, Biković iz Montevideo, on sad snima u Rusiji i to nije mala stvar. Onda tamo izašlo nekoliko sjajnih glumaca. A vi ste spojili u Budvi? Nina Janković, koja je fantastična, koju smo mi sad uzeli da igra u Budvi i... A spojili ste i srpske i crnogorske glumce. I jako lepo je to. I to je to. I sad imamo i čak i hrvatske, imamo i bosanske. Mislim, to je prosto tako. Ja lično mislim da ako danas ne praviš priču za cijeli region, da od toga nema ništa. Jer se svedeš se na vrlo malo i tako dalje. Mora priča da bude za region. Jer samo u regionu imaš to 20 miliona gledalaca i to Gaga Đurković ima Vision Team, oni sve podatke imaju i tako dalje. Recimo, Budva na pjenu od mora nedeljno gleda 6.600.000 ljudi. To je fenomenalna priča, nema dalje priče. Televizija je gledanost. I ako te gleda 6.500.000 ljudi, to je jedna priča koja je fantastična. Tako da, to je razlog da radiš dalje i da ne pričam to kako smo sad, evo, sad smo bili u Splitu, pa ne znam, u Ljubljani, pa u Zagrebu. To je potpuno nenormalno, mislim to. Prihvaćeno. Da, i to, kad ja prođem ulicom ko Savo Bačić, pa to je, ne znam, možda bi jedino bio popularniji ovaj Sulejman od mene. A kažete, rekli ste da je lik Save Bačića kao stvoren za vas, a također ste rekli da... Može, uzmite. Da je on neko ko gazi preko svega da bi ostvario ono što je naumio. Da li ste i vi takvi u životu? Ne. Ne, ja sam ja sam negdje malo tolerantni, malo ponekad znam i da se poučem ako iz prostog razloga što ajde da kažem, ja sam iz jedne porodice gdje je važilo lijepo vaspitanje i onda prosto nikad neću odgurnuti nekoga. Ja hoću proći glavom kroz zid. Ali, pa, ili će me glava boljeti, ili ću proći glavom kroz zid, ali neću nikoga ja odgurnuti, neću nikome bilo šta ni ulicko navuditi. Savo Bačić nema tu vrstu razmišljanja. On krči ovako i to je, kad raširi ruke, on pobaca neke ljude oko sebe, ali to je tako. Meni je drag Savo Bačić jako i prosto mislim da je Savo Bačić mnogo danas ljudi povezuju sa likom Savo Bačića. Savo Bačić je mnogo, mnogo drugačiji od svih tih ljudi. A šta bi naši tajkuni mogli da nauče od Save Bačića? Mnogo toga. Prvo, Savo Bačić je jako emotivan čovjek. Način na koji on voli
i ženu i čerku i ljubavnicu i drugu ljubavnicu i tako da, ali način na koji on to ima radi, veliko srce, veliko srce za sve. To je jedno. Drugo, Savo Bačić je neko ko se ne libi da se potuče, da bude muško, ali se ne libi ni da zaplače, ni da pokaže svoje emocije u naj, ako treba da klekne i da moli, da ne znam, da bi zaštitio bilo što. Mislim, to je neka priča koja postoji. Jesu li to sve stvari koje bi naši tajkuni mogli da nauče? Jesu, normalno. Razlike između mene i Sava Bačića, ja mislim da ja nisam u životu ni mrava zgazio. Što se, kad se priča o nekom fizičkoj povredi, ja bukvalno i mravinjak preskočim. Ja sam takav čovjek. Sava Bačić je čovjek koji bi preskočio mravinjak, ali ne bi čovjeka. Mislim, prosto, zgazit će svako ko mu je na putu. I ja to negdje poštujem, ja to nemam kod sebe, ali to jako cijenim kod Sava Bačića, to je jedno. A drugo, Sava je čovjek koji je voljen, a jako je šarmantan. A znate zašto? Zato što ga ja igram. Bravo. Najčešći komentar za seriju, između ostalog, je Crna Gora izgleda kao Monte Carlo. I sad zaista produkcija izgleda skupo. Produkcija fenomenalna, ali Kako vam je to pošlo za rukom u ovoj krizi? Jesu to male tajne velikih majstora ili šta je što? Prvo, lako je pošlo za rukom iz prostog razloga što, evo, sad ću to javno reći, ne znam da li to znate, Crna Gora stvarno izgleda kao Monte Carlo. Dobro. To je jedno, a drugo, Vision Team je jedna od najozbiljnijih kuća po pitanju produkcije i oni su stvarno tu majstori da slikaju i tako dalje. I taj Miha, koji je, svi ljudi koji se bave filmom i televizijom znaju ko je Miha. Miha je jedan sjajan direktor fotografije i Milan koji prosto to onako uskladi sve zajedno sa pričom. Kad bi ti gledao samo ljepote Crne Gore, to bi bio spot koji ti ne bi bio previše zanimljiv. Znaš, gledaš jednom pa ne sa svaki put. Ali pošto je priča smještana, priča jako dobra, znaš, ti gledaš kako zove serija Las Vegas, jel? Sa James Cannon, ili tako? Da. Pa pazi, tamo je svaki put priča fantastična, one djevojke izgledaju kao milijon dolara svaka i onda ti možeš i da gledaš i kazino i Las Vegas i sve i da ti to djelo je fantastično. Da nije te priče, da nije svih tih stvari, ne bi to bilo tako i ovo. Ja se izvinjam što upoređujem Crnu Goru i Las Vegas, jer u Las Vegasu ne bih nikad živio, za razliku od Crne Gore. Ali u svakom slučaju mislim da je imalo šta da se slika, pa si slikao. Hoću li dobiti bar spomenicu za ovo? Jesu li istinite priče o postojanju klanova u vašoj branši i da je kao nemoguće biti i uspeti u poslu ukoliko nisi deo nekog? Zašto sam ja to čuo? I čuo sam da postoje, ja ne znam stvarno sad ništa o tome, ali čuo sam da postoje neki klanovi. Pominje se to obično. Kako vama to deluje? Ta priča? Pa ne, mislim, vi ste čovek iz te branše. Dođe mladi glumac i ispriča mi kako postoje klanovi i kako je jedan od tih, ovako, kao sad mi kažeš, postoje grupe navijača, pa ne znam ni ja šta, mislim, nemam pojma, ili male grupe pedera, ili ne znam ni ja čega, ja sad slušam ko su klanovi, on kaže, jedan klan su tamo oko Bjelogrlića, braća Bjelogrlića, drugi klan su vamo oko Mime i Milana Karadžića, to je taj kao crnogorski, pa treći, ne znam šta, jer ko je izvijedan klub, jer to ima nešto, se učlaniš, ima nešto, nemam pojma, mislim, stvarno, čuo sam o tome ponešto, ali vjerujte mi da je to. Da li biste ikada... Više se vjerujem da postoji društvo za zaštitu kanadskih foka u Beogradu, nego klanovi u... Toliko smo svi u tome, toliko je sve to... sirotinsko da je to potpuno smiješno pričati.
Dobro. Mislim, cijela priča oko naših snimanja je sirotinska. Da li bi moglo da se dogodi neko leto, a da vi odete da letujete negde drugo, a zaobiđete Crnu Goru? Ne, da letujem ne. Mogu da odem iz nekog razloga, išao sam ja iz više razloga, negdje odem na 5 ili 10 ili ne znam koliko dana, ali odem iz nekog razloga, ali da letujem ne, zašto, mislim. Imaš Budvu, sve ono oko Budve je normalno, imaš Crnu Goru, uopšte do Ade, od Novog do Ade Bojane i to ti je to. Ja tu nekako nemam tu neku varijantu sad. Nije to pitanje sad mog patriotizma, daleko od toga, ne, nemam ništa protiv. Ali ja sam obišao jako puno od svijeta. Bio sam i po Amerikama, i po Australijama, i po Rusijama, i cijelu Europu, i ne znam šta, i Azija, i tako dalje, dio Afrike, ali meni to nije to. Ja sam svugdje, gdje god sam bio, ja sam bio stranac. Manje ili više dobrodošao, budeš koliko budeš i vratiš se kući. Mislim, meni to tako izgleda. I meni je žao svakog čovjeka koji je rođen negdje, odrastao negdje, a živi negdje dalje. Jedno ako si otišao kao student ili kao srednjoškolac, pa si se nešto, a sad... Napravio život, da. A jel vozite bicikl u Beogradu? Šta? Jel vozite bicikl u Beogradu? Ne. Ponekad na Adi. U Budvi da, to ste rekli. U Budvi non stop. A zašto ne? Pa nešto mi ovdje nije neki saobraćaj sad za baš biciklo, mislim, po ulicama. Pa ne, sad ja sedam biciklo sa vračara, pa odem ne znam nijak gdje, pa tako dalje. U Budvi mi je sve to tu nekako, drugačije mi je, što ne znam. Da zaključimo priču, dakle možemo da očekujemo da će Mima Karadžić uskoro stane na Ludi kamen, bit će to jedne subote, do tada Budva na pijenu od mora. Neće stati na Ludi kamen, to sam zamislio, ako se budem ženio, ako se budem ženio, a ženi se hoću, to bi onda najvjerojatnije bilo na Adi Bojani, tako da neće biti Ludi kamen, nego Ludi pijesak. I bit će na pijesku i bit ćemo goli. Dobro. Svi, pa nadi smo. I sigurno ćete bacati onda fotografe zajedno sa aparatima u more. To uvijek. Kad god vidim Nadi Bojani fotografa sa aparatom, obećavam javno. Imate li neku poruku za kraj gledalcima ove emisije? Gledalcima? Pa bismo se opričali zbog gledalca. Ja vas sve snage pozdravljam. Ja vam želim... Mnogo više od svega onoga što se dešava danas po novinama, po medijima, po... Mislim da je lijepo kad neko ima nešto da ispriča, pa ga i slušaš i čuješ. Lijepo je kad imaš kome da ispričaš. I lijepo je kad dođete da gledate neku lijepu predstavu u pozorištu. Eto ima Ratna kuhinja, vidiš... Evo, sad te pozivam, dođeš na Ratnu kuhinu. Hvala. Sjajna predstava. I prelijepo je izaći malo, prošetati, ako već ne volite. Znači, poruka bi u stvari bila da ljudi nađu malo više vremena za sebe i za svoje neke užitke. Upravo to i govorim, da. Ako ne volite da uđete u kafanu i popijete čašu lijepog vina sa nekim lijepim društvom, onda izađite pa prošetajte. Jer u svakom slučaju, što manje dnevnika, politike, dnevne, državne, ovakve, onakve. Ima ljudi koji su plaćeni, to rade. Da brinu brigu. Da, a mi ćemo malo ovako... Da uživamo. Hvala na razgovoru. Meni je bilo lepo i smijela sam se dosta. Inače, moja želja je da se više smijemo. Malo je reći da je bilo zadovoljstvo. Uspeli smo da otkopčamo Mimu Karadžića. Vidimo se ponovo za 7 dana. Hvala vama na pažnji. Prijatno večer.